8:33, pratite jutarnji program televizije Belemi i u narednim minutima pričamo o najvažnijoj sporednoj stvari na svetu, ali iz jednog malo drugačijeg ugla. Fudbalski sudija je neko ko je sve prisutan na terenu, neko od koga zavisi vrlo često i tok i rezultat utakmice, neko ko je dužan i ko mora da vodi računa o svakom detalju i vrlo često neko ko na kraju s pravom ili ne, bude najveći krivac kako god da se utakmica završi. Nimalo jednostavno zanimanje. Potrebna je, pretpostavljam, izuzetno velika ljubav i posvećenost čitavoj ovoj priči da bi se posao radio maksimalno profesionalno i da bi se nekako prošlo kroz sva iskušenja koji ovaj posao nudi. Nije lako, ali pretpostavljam da je lepo. A šta je tu? Šta je lepo? Šta je teško? Šta je bolje, čućemo od naših današnjih gostiju. Sa nama ovoga jutra je Danilo Grujić, internacionalni fudbalski sudija. Dobro jutro i dobrodošli. I Aleksandar Veljković, predsednik Udruženja fudbalskih sudija Niša. Dobro jutro i vama. Ovde smo da najavimo školu za fudbalske sudije, je li tako? Koja kreće od 15. Je li tako, od 15. januara? Od 15. decembra. Od 15. decembra, pardon. Ajde prvo da krenemo od ove priče. Moje sa početka, nekako ja kao laik, dajem sebi za pravo da kažem da je po meni biti fudbalski sudija jedno od verovatno najstresnijih zanimanja na svetu. Jel jeste, jel nije? A nije baš. Nije tako. Nije baš najstresniji, ali da je stresan, jeste, ali nekako u nekom pozitivnom smislu, tako rekao. Pre svega, odlučiti se za takav korak nije jednostavno, znamo svi da nije lako, ali sve ima svoje prednosti i svoje mane. Mane su, upravo ste rekli malo pre, stvarno stres, što moraš da gledaš, da sudiš po pravilima fudbalske igre na terenu za igru. Da, ne može, ne mora se odoliti pritisku, i pritisku igrača, i trenera, i publike. Zavisi kako se ti postaviš prema njima svima. Da, jel tako? Od autoriteta mnogo zavisi. Treba da izgradiš, da radiš na svom autoritetu i da ga izgradiš i da ga... I da se sudijska ne poriče, ili tako? Ili tako? Kao i generalska. Tako je. Glavni ste na terenu, lepo ste rekli, glavni sudija, glavni ste na terenu, vi odlučujete šta će biti, ali pre svega treba da bude ispravna odluka i prava odluka. Koliko je teško biti objektivan, profesionalno, opet kažem, pritisci su poprilično veliki. Svi mi, naravno, neki gledamo utakmice čisto rekreativno, neki bacimo pogled, neki su pasionirani navijači, gledaoci. Da li je u pitanju, ne znam, domaća liga ili eto neke internacionalne utakmice ili je u pitanju fudbal između dva prijateljska tima, kako god. Pritisci su uvek jako veliki i uvek je nekako, čini mi se, najveći pritisak na sudiju. Čite vi? Aleksandar. Pritisak jeste veliki, opet kažem, ali ako ste stvarno lepo stojite na terenu kako treba, sa autoritetom, onda stvarno to ne predstavlja nikakav problem, verujte mi. Dok se ne izađe na teren, nećete znati o čemu pričam. Znači, to pričam za ove mlade sudije koje treba da se bave ovim poslom, koje je stvarno lep. Stvarno je lep posao. Znači, postajete, eto, javna ličnost, postajete, znaju vas skoro svi. Sve zavisi od čovjeka do čovjeka, ko će kako da prihvati i ko će kako da napreduje. I kako da se postavi. Ali dobro, autoritet se stiče, autoritet se gradi. Svi oni koji počinju da se bave tim poslom, počinju kao i u ostalom u svakom poslu od nule. Dakle, od nekih elementarnih znanja i saznanja. Kao što smo ja i Aleksandar. Naravno, pa onda uz nadogradnju se stiče i autoritet i stiče se taj neki položaj. Šta je potrebno da biste bili fudbalski sudija? Evo ovako, ja bih prvo pozdravio vas, dobro jutro, i poželao bih mladim ljudima da dođu i da se priključe u ovu akciju gde smo osnovali, u stvari ne osnovali, nego svake godine podržavamo školu suđenja u saradnji sa Gradskim savezom. Ta škola kreće od 15. decembra, u stvari ona je zvanično od juče krenula i trajeće do 15. januara. Na divno zaprepašćenje naše, juče smo već imali 10 prijavljenih mladih sudija. Tako da želimo da svi koji nas prate ovim putem su dobrodošli kod nas uzrasta od 15 do 22 godine. Nebitno da li su muškog ili ženskog pola. Je li bitno neko, ne znam, igračko iskustvo ili poželjno je, ali nije neophodno, je li tako? Poželjno je, ali nije neophodno, tako. Lepo ste rekli. E sad, koliko postoji razlike, upravo vezano za to, razlike
kada ste igrač i kada ste sudija. To je isto ono kao i sa trenerima, pretpostavljam. Neko može biti fantastičan igrač, pokazalo iskustvo i sa svetske scene. Neko može biti fantastičan igrač, ali to ne znači da će biti dobar trener. Isto je verovatno i sa sudijskim poslom. Tako, da se razumemo, svi mi kad krenemo da igramo fudbal, znači od prvog razreda osnovne škole, svi mi maštamo da budemo neko, imamo svako svog idola. Tako? Ja kad sam bio mali, kad sam počeo da igram fudbal, meni je bio idol Barezi. Znate svi, vjerojatno većina vas. Posle, kasnije, kako prolaziš školu i dođeš do, mislim, školu fudbala. Jasno. Dođeš do prvog tima, onda vidiš razliku da li možda budeš fudbaler ili ne. Znači, da li će to biti neki limit, srpska liga, prva liga, druga liga, nebitno je. Ako se tu ne pronađete, onda tražite neki drugi prohod ka tome. Ja sam izabrao da budem fudbalski sudija i mislim da nisam pogrešio. Tako bi savjetovao ove mlađe, ako vide da ne mogu da budu dobri fudbaleri. Ili možda baš i žele da budu sudije, ne mora da... Izvolite, pređite na fudbalsku sudiju i to je to. Kako je koncipirana škola? Ja moram pre škole nešto još da vam kažem. Danilo i njegov brat Jovan Grujić su naši internacionalci iz Niša. Niš se ponosi što ima dva internacionalca. Oni nas dostojanstveno predstavljaju kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Znači, mi smo ponosni i imamo dva bisera iz ovog dela, što mnogi nemaju. To su dva brata i pitanje je da li će uopšte više biti tako dva brata da budu internacionalci. Oni su skromni ljudi, ne žele o tome da pričaju, ali mi se time ponosimo. Je li to genetika u pitanju? Nije. Ili je predan rad? Nije predan rad. To je upornost. Upornost. Velika upornost i zato neka dođu mlade sudije. Ovo treba da bude putokaz kako treba postati sudija, ugledan čovek, priznat u društvu. Da vam kažem, u našem društvu mnogi imaju para, ali su nepoznati. Danilo širom sveta ima veliki krug prijatelja. Što od gradonačelnika, da ne pričam, državnika, predsednika fudbalskih klubova, Barcelone, ovog, onog. Tako da je to velika stvar. Ima velike prijatelje i veliki krug prijatelja. I to je najveće bogatstvo u suđenju. Da, nisu pare u pitanju, para. To zavole deca. Stiču veliki krug prijatelji. Škola kao škola, rekli smo, počinje od 15. decembra do 15. januara. To su prijave. Nakon toga počinje škola koja će se završiti do 15. februara. Tako da bi sva ta deca koja budu završila školu mogla da se uključe u početak suđenja od 1. ili 15. marta kada počinje novo prvenstvo. Šta podrazumeva škola? To je neka teorijska obuka, praktična obuka? Kako to ide? Škola podrazumeva i teorijsku i praktičnu obuku. Teorijska obuka biće održavana u Gradskom savezu, u Fudbalskom savezu grada Niša, sa kojima imamo izuzetnu saradnju i koji podržavaju sve ove naše akcije i kompletno nas proprate sa predsednikom Ivanom Hadžiđorđevićem. I ovom priliku im se takođe zahvaljujem. A ta škola biće održana u 16 pravila. I svako pravilo koje se prođe, mi ćemo narednog dana to pravilo obrađivati kroz testiranje. Da bi deca odmah u startu naučila sve to i da budu spremna. Kad sve to završimo, pre početka suđenja, to je pre početka nove sezone, polusezone da je nazovem, tu će biti naši instruktori, Danilo, Jovan, koji će pokazati sudijama, to je demonstrirati kako se sudi na terenu, praktično. Da. Dobro, pretpostavljam da je ne mala motivacija za sve buduće sudije i za sve te mlade ljude koji će početi da se bave ovim poslom, upravo vaše prisustvo i negde to iskustvo koje možete da im prinesete, opet kažemo ne samo sa domaćih, već i sa najvećih svetskih terena, sa najvećih svetskih utakmica. Pretpostavljam da vas i kad vas pitaju ovako, i kad vas sreću ovako, i u razgovorima vas pitaju o pojedinim igračima, o utakmicama, o trenerima, za koga vas najviše pitaju ili za koje utakmice, za koje klubove vas pitaju? Pa kao što bih malo pre rekao, sad trenutno su Messi i Ronaldo, i onda kakav je Messi, kakav je Ronaldo, kao sada mi sad celu utakmicu sa njima nešto, pa sasvim normalni ljudi. Ne mogu ja da pitam nešto lično, kakav je Zidane? Zidane? To je stvarno... Pošto sam ja, moram da priznam, najveći njegov fan, ja mislim. Da, imali smo to jedan izuzetan profesionalac, izuzetan čovjek koji stvarno posvećen svom trenerskom radu,
što ste sami videli da je osvojio Ligu šampiona sa Real Madridom uzastopno neko 2-3 puta. Samim tim pokazuje kakav je trener i kakav je čovjek. Nije lako biti trener u Real Madridu? Nikako. E sad, upravo ta priča od počnete, kako ste vi počeli? Kako sam počeo? Da. Evo upravo na ovakav način, kroz školu? Kroz školu, kao i svi. Počeo sam sa 15 godina. Prijavio sam se 15 godina. Znači, to je bilo to vreme, 95. godine, sasvim neka situacija koja... Ali gde ćeš ti kao dete si? Kažem, ništa se vi ne sigurite, ja ću uporedo sa mojim fudbalom, što igram u igrao sam u Radnički, celu školu fudbal sam prošao u Radničku, uporedo sa time sam i bio fudbalski sudija, izlazili su mi u susret. Dao sam, na primjer, pa njegov otac, Peljović, je bio meni na početku, kako se kaže, nije mentor, nego je bio komesar lige koji je delegiran na prvi i drugi gradski ligi. Posled da ima nešto da meni, ja sam dao raspored mojih utakmica u mlađoj kategoriji Mraničkog, on je prema tome meni davao mečeve. Znači, za sve postoji mogoće, za sve postoji dogovor. Kasnije to ušlo pod kožu. Jednostavno, eto. Da, ali eto, svaki put počinje tim nekim prvim koracima, ali prvi koraci su zaista jako važni. Mnogo biti. Kao i u svakom obrazovanju, kao i u svakom školovanju, kao i u svakom poslu, od osnove se kreće. Ako nemate dobru osnovu, nadogradnja ne može nešto mnogo da uradi. A prava osnova se stiče upravo na ovakav način. Koliko je do sada i kako ste, eto, s obzirom da ste vi predsednik Udruženja fudbalskih sudija grada Niša, koliko u Nišu, koliko je jako udruženje, koliko u Nišu postoji sudija, koliko se radi na kadriranju nekih novih, mladih ljudi? Naše Niško udruženje fudbalskih sudija je veoma jako. Imamo veoma kvalitetne kadrove, veoma dobre instruktore koji prate decu na ovim nižim ligama i gde u samom startu, kad vidimo da dete nije za suđenje, mi mu na jedan korektan način kažemo sinku, uhvati se za nešto drugo. Ili devojčice, idi na nešto drugo. A kad vidimo da to zavređuje pažnju i da možemo da propratimo, mi se još više angažujemo, to dete malo što kažu naši ljudi isturiramo, da to što brže ide i tako samo može da postane sudija i veliki sudija. Na neki način je to vrsta nekog mentorskog programa. Znači odredimo dete, damo dva mentora koje gledaju svaku utakmicu njega i onda rade sa njim. Ne u nekom smislu da ga sad nešto kritikujem, ne, nego da mu poboljšamo, da mu kažemo ono šta da obrati pažnju, u kom segmentu da se poboljša, da bi bio sutradan bolji. Pored nespornog poznavanja fudbalskih pravila i to do tančina, neophodna je i percepcija, i fokus, i fizička sprema, i zaista je to, i koncentracija maksimalna svih 90 minuta ili čak, jel te, nekad i duže. Potrebno je doneti teške odluke nekad, nepopularne odluke, ali da ne bude ni po babu ni po stričevima. Dakle, vrlo kompleksno i vrlo komplikovano. Ni malo jednostavno, kako onako mi laici možemo kažemo, pa dobro, ovaj sud je tu, nešto trči, nešto, šta si sad video, gde si video. Međutim, neverovatno kompleksno zanimanje, zaista. Verujte mi, osnova svega je fizička sprema sudije. Samim tim, ako si spreman fizički... Morate da tržite koliko i igrači, pa čak i više. Čak i više. Verujte mi, imamo tu sad novu GPS kontrolu naše kretanja. Verujte mi, Mažić, koji je naš najbolji sudija, ja imao sam sreće i Bogu hvala da sam bio sa njim 10 godina unazad svaku utakmicu, pa znam, nikad nije istrčao ispod 13 km. Za vreme utakmice. Samim tim, znači, tvoja psihička sprema je bolja na utakmici. Veća koncentracija, je li tako? Tako da je to osnov svega. Ne kažemo sad trebaš biti, ne znam, spreman, ali svaki rang takmičenja iziskuje svoju neku fizičku spremu. Jasno. Tako da, ko želi da se bavi tim poslom i ko želi da bude fudbalski sudija, on će to da usvoji, da prihvati i da nastavi sa trenizima, kao što i svako od nas sad. I uvođenje VAR tehnologije je mnogo napredno. E, da, to je. VAR tehnologije. Postoji ona priča da mnogi kažu uvođenjem VAR tehnologije igra malo izgubila na ovaj... Na draži, pa dobro, ali... Stalno se zaustavlja, stalno se svako neko traži. Nije svaki put, kad se upotrebljava na pravi način... Treba se na pravi način upotrebljava. Onda je stvarno i sudijama je lakše na terenu. Naprimer, evo, primer bude neka situacija u kaznenom prostoru. Sudija kaže, dosudi kazneni udarac. Ovi mu iz VAR sobe jave, pogledaj snimak, molim te, vidi da li si siguran u svoju odluku, pogleda, vrati se, vidi da nije kazni udarac. Ili obrnuto. Ili jeste, ili pa što se toga tiče, stvarno
fenomenalna stvar. Da li je lopta prešla gol liniju? Na pametan način. Da li ste dali crveni karton pravom igraču ili taj igrač nije zaslužio crveni karton? Znači, to su neke stvari. Offside, da li je bio ili nije. Toliko je važno fizičko, toliko je važno, čini mi se, i mentalna priprema i negde sprema i opet kažem, upravo to, da budete fokusirani, da imate široku percepciju, da vidite sa svih strana šta se dešava, da odolite pritiscima, da jednostavno, naravno, igra je to, sport je to, puno adrenalina, uzburkaju se strasti, krene se nekad i u fizičke, vrlo često u verbalne, nekad i u fizičke obračune. Treba biti iznad svega i treba... Ostati mirani i koncentrisan, da, jasno. Jel se i mentalna priprema i psihološka priprema uči? Naravno, najbitnije, verujte. Pored fizičke pripreme, mnogo je bitna psihološka priprema utakmice, što će reći klub, koji igrač igra za koji klub. Svakog igrača mi obradimo lepo, znači vidimo ko kako igra. Kome su gde slabe tačke, ko će da pukne na šta, jel tako, koga najlakše isprovocirati. Zato sudija mora biti i ozbiljan i dostojanstven na svakom mestu, ne samo na fudbalskoj utakmici, nego i kad sedi u društvu, uvek mora da bude ozbiljan i da predstavlja sudijsku organizaciju na način kako treba, to je na pravi način. Jer on je ogledalo te organizacije. Jasno, znači od 15 do 20 godina. Do 22. Do 22. Već sa 23 godine je kasno. Jer ne želimo da dajemo mladim ljudima lažnu nadu. Da mogu da napreduju, da postanu kao Danilo i ostale sudije. To već ne mogu sa 23 da stignu. Znači, potreban je, koliko je taj, mislim sad, verovatno je to individualno, ali opet kažem, svako školovanje ima svoje stepene, pa tako je verovatno i u sudijskom poslu. To što se prođe kroz školu za sudije je neka baza, nešto osnovno. Tako je. Šta dalje kad se prođe ta škola? E pa ovako, dalje, svaki sudija dobija knjigu pravila fudbalskih igra. Znači, on sam sebi može da radi posle toga, kad prođemo tu školu. Verujte mi, sve je stvar praktike. Znači, što više utakmica, to si bolji sudija. Kao i za fudbal. Što više utakmica igraš, to si bolji igrač. Tako da sve samo dođe na sebe. Znači, samo svojim iskustvom možeš da postaneš sve bolji sudija. Na koji način i gde mogu da se prijave neki mladi ljudi koji bi možda želeli da se oprobaju kako na našim, tako eto, pretpostavljam da je svima san da nekad sude na nekim velikim svetskim terenima, naravno kao što i svim igračima san, da igraju na velikim terenima. Gde se prijavljuju i na koji način? Hvala televiziji Belami što nam je omogućila da dođemo, da obavestimo da je krenula škola suđenja, a mogu da se prijave u Gradskom savezu u vremenu od 9 do 15 časova, od 15. decembra do 15. januara. Gradski savez, da bi mladi ljudi lakše našli, nalazi se kod Gradske biblioteke Stevan Sremac. Je li potrebno nešto? Od dokumentacije. Ništa, škola je besplatna, doći će tamo, popunit će... Glavni deo, škola je besplatna, popunit će formular i kasnije bit će obavešteni kada kreću predavanje. E sad, da se nadovežem to što je besplatno, jeste ona besplatna škola, kasnije kad oni završe to, kad postanu zdravlje od Boga sudije, svaka utakmica ima svoje takse koje se isplaćuju sudijama. Da se razumemo, znači, jedan od osnovnih prihoda je da se uzima taksa od utakmice. Jasno, da se unovči stečeno znanje i da se naravno... Svaki mladi sudija dođe sad, eto, 15-16 godina, još nije svoj čovek, još nigde ne radi. Kad dođe sudi u utakmicu, dobije taksu, ne mora u toku nedelja da traži od oca, majke, od roditelja da traži novac. To je neki način sam svoj gazda, sam svoj džeparac ima da može da priušti sebi izlazak u grad. Da, i negde još jedna lepa stvar i možda i najlepša stvar u celoj priči. Ostanu ljudi u sportu, ostanu mladi ljudi u sportu, negde rade na sebi. Zdrav život. Rade na sebi i u fizičkom i u psihičkom smislu, a opet su u stanju i da zarade nešto. Osnov svega. Osnov svega. A opet kažem, u današnje vreme ne manje važna informacija da je škola besplatna, da nakon toga vam daje mogućnost, ali i od vas zavisi kako ćete napredovati, da li će možda sutra sa nama ovde sedeti neki novi Danilo Grujić ili kako god. U svakom slučaju, velika šansa i izuzetno lepa šansa za sve mlade ljude. Znači, od 15 do 22 godine
pol nije bitan, ne. Škola besplatna, počele prijave, pa eto, mislim. Šta više reći? Šta više reći? Izvolite, mladi ljudi, dođite, očekujemo vas i toliko. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Naša Đina je na terenu, da čujemo kako nas to vreme danas očekuje. Đina, dobro jutro, da li se čujemo?